Evo ga, čekaj. Ja to oni. Dođi vam. Dođi vam. Oni li. Ja imam jedno pitanje za tebe. Aj sad, ko ti dao dozvolu da zatvoriš Bogdana Nedića u zatvor? Jeli? Ajko, provuci mu neku, neki ključić da izađe od tamo. Ajde, kume. Znaš mi... Ajde, ušao je samo u bolnicu malo, skoro do dečko, živi ga na maks. Na maks, brat. I žrtko ovaj bre naš je, pusti ga, ajde. Majke. Ajde, šta hoš da ti dam? Oćan? Oćan? Ja, ustali.